detetivik može odrastog naučiti trima stvarima. Da bude vesel i kada nema razloga za to. Da bude uvijek nečim zabavljen. I da se zna svom snagom zauzeti za ono što želi. Sa druge strane, odrasli mogu i moraju decu naučiti drugim lepim stvarima, da pomognu i kada im niko ne traži pomoć, da saslušaju i kada svi pričaju u glas, i naravno, da zauvek bar malo u sebi ostanu deca. Thank you.